i koje smo znalački napravili, moram nešto da vam kažem. Retke su lokalne samouprave koje polažu na tradiciju, a osobito televizije u Srbiji danas. Neke farme, neke zadruge, neka čuda i sve ostalo izgleda popularnije od svega ovoga što smo mi danas radili. Ali mi se borimo, najpre zahvaljujući našoj lokalnoj samoupravi, koja ulaže u mladost, da nije tako, ne bi imali ovaj deo ovamo, ove sale, gde molim omladinu da ustane, molim omladinu da ustane. Ne ima kako kopira palmu. Omladinu da ustane. To je nešto danas imala prilike da nauči, ali i mi smo nešto naučili od njih. Zaista vam hvala na svemu. I u subotu, ja mislim, već da se emituje na dan Božića ova emisija, tako da uživajte u vašem radu. Ja sam uživao u svemu do sada što sam imao u jutarnji. 20 ili 21, slago bi sada. Znači, hvala vam još jednom od srca, ali dugo smo spremali ovo, dugo. S obzirom da smo ovaj zadatak dobili sinoć u 18 časova, znači, skupili smo se, hvala pre svega meštenima i Kudu iz Lovaca i Kudu iz Glavinaca, znači, koji su se organizovali ovako na brzini. Znači, da ste uvek spremni za brzo delovanje. Hvala vam što ste podržali ovu akciju Televizija Parma Plus, a samim tim i lokalnu samoupravu. Na nama je da se vama odužimo koji ste učestvovali u ovom programu. Živeli i prijatno i lepo provedite božićne praznike. I ja bih nešto da dodam. Ako se ide za Grčku, Kudovi, Kud iz Lovaca, da ima prioritet. Nek sam je obećan. A iz Glavinaca? Poštovana omladino, ja sam bi rekao,